Koji je cvet najljepši na svetu? Nekima je to gerber, nekima ruža ili orhideja. Meni ne. Meni je najljepši onaj koji raste između pukotina betona. Jer ona je upravo taj cvet. Ona sve zna i mnogo toga ne zna. Ona ne zna šta je jetling, šulja ili zika. Ali zato i kad je zbunjena, najljepša je živa slika. Ona je dah uzdaha, najljepši osmeh osmeha. U njenoj kosi se prelama mesečin, a najljepše boje duge zajedno sa morem ulivaju u njene sočne usne. Ona je čarnodarna zora praskozorna i tako lepršava i laka, najljepši cvet sa oblaka i onaj ponosni prkosni koji raste između pukotina asfalta. Ona mi traje još od prepočetka, ona je moja zovečnost bez završetka. Ona se plaši zubara, ali nikada nema tremu kada nesvesno grize usne ili kada mi se vragoli smejulji svojim biserima. Ona ima najlepšu kožu i svaka pora u njoj je paperi, a mladeži labudice dunavski i nebeski. Ona je hrabra, snažna, jaka, ali se plaši mraka u zlim ljudima. Jer ona je sanjar, lutalica, jedina prava rajska ptica koja u ljubav veruje i uvek joj se bezuslovno prepušta i predaje. Da. Ljubav sa njom i za njom je sve. Samo nije obična ljubav. Znam to svaki put kada mi kolač donese ili najlepšu kajzericu za mesi. A tek kad svoju kosu predamnom raspusti, gorske vile su tada male spram nje, a grčke boginje ljubomorne na njene obrve mile, na njene prste male, tanane i obraze boje žada. Moj razlog postojanja je odavno zaspao, ali njeno oko me probudilo, ono ponosno, malo, garavo. Ona je žamor vodopada koji nikada ne pada, nego uporno ustaje i vaskrsava u kapljicama kiše koje me uvek iznova umivaju kada god mi njene zenice pogledaju. Jer ljubav sa njom i za njom je sve. Samo nije obična ljubav. A kako samo volim kada me gleda ispod oka. Kako samo tada postaje reka. Reka koja brzo teče i uvire u okean. Ona brzo priča kada je uzbuđena i nesvesno mlatara rukama i glavom, objašnjava, overava, ali i tada je ona prava. Jer u njoj se krije najljepši osmeh devojčurka, sa kikicama i večitim maloletnim godinama na usnama. Usnama sa baršunastim glasom. Glasom punim nade. Glasom kao Bela Šade. Ljubav sa njom i za njom je sve. Samo nije obična ljubav. Da. Ljubav sa njom i za njom je sve. Samo nikako nije obična ljubav. I zato i pišem pesmu. Ovde, odmah, momentalno i sada. Jer su njenim mirisima ogleda nada. I pogled koji razdvaja mora i okeane, ulivajući se zajedno sa njom u srce moje duše i koštenu srž mog života. Jer njena je kuća i moj dom, njen osmeh moje utočište. Uvek spremna da pokloni,
i da je jako ponekad nervozna, ona nikada nije prazna i uvek je prepuna empatije i altruizma. Zato sve ovo napisano može stati samo u nekoliko reči, jer i sad dok je pišem, moj uzdah mi stade, jer ona je moja, samo moja, Bela Šade. Ona je moja muza, moj bes i moja nervoza, moj nektar od cveća i najlepša kabeza. Moja verna druga, moja večita inspiracija. Jutro, jutro mi je lepše sa njom kada vidim sjaj u njenom osmehu, jer u njemu smeše se nebesa, a dan onda postaje čarolija i svaka noć završava kao najčarobnija fantazmagorija. Ona je živa misterija, živa realna misterija za sve, osim za mene, jer jedino ja primetim kada tugu sakri osmehom, kada prazninu popuni novom silinom, kada poraze u pobede pretvara i onda kada me opako nervira, ali i kada me najlepše raduje. Ljubav sa njom i za njom je sve, samo nije obična ljubav. Jer ona je moje ništa i moje sve, zato što stalno pohodi moje sne, koje onda učini prepunim nade. Pa iako tuđa, ona je zaovečno moja. Samo moja, Bela Šade.